nastavimo dalje. Slažem se, Dušice, ja jedva čekam, verujem i vi. Ok, par balona je popucalo, ali ništa što ne može da se sredi. Treća po redu nastupit će Milica Veselinović. Gde mi je Milica? Ja te tražim kod Mensura, evo, navikla sam tako, izvini. Jesi uzbuđena, Milice? Da. Izgledaš jako lepo. Hvala takođe. Mogu ti kažem da sijaš, stvarno? Da, sijaš. Imaš tremu? Da. Imaš? Da. Hajde, evo ti iglica jedna. Pa ne. Hajde, da pukneš u balon. Pa hajde da vidimo. Ne u Mensura, ne u njega. Neću, neću. Obuši balonče. Samo sam želela da vidim da će da se cimne, što se kaže. A ja ne mogu ovaj žargon da izbaci. Kako da dohvati? Svaka ti čast, konkretno. Kažu lele. O, ja drhtim sva. Milice. Ajde. Op, op, op. Pesma pod rednim brojem 16. Đani, sve mi tvoje nedostaje. Pa da li je moguće? Milice, baksuze. Milice, izvoli mikrofon, iglicu mi vrati. Izvoli i srećno, Milice. Joj, hvala. Bye.
se.